Pomaže Bog, dragi gledaoci. Dobroveče. Moje ime je Sava Samrđić. Vi gledate emisiju Razgovornik. Evo da ja poželim početak, srećan početak prve nedelje Velikog posta. Kao što ste i navikli u našoj emisiji, u Razgovorniku, imat ćemo sjajne goste, stručne ljude s kojima ćemo pričati o Vizantiji, pričat ćemo o Miroslavljevom evanđelju, pričat ćemo o Hilandaru. A čitavu emisiju smo posvetili citatima i mislima velikog mome kapora koji se upokojio na današnji dan pre 10 godina. Pa kao što sam i rekao, i da pročitam prvu od večeras nekoliko izabranih njegovih rečenica. Patriotizam, inače, nikada nisam priznavao kao neku posebnu kategoriju, to je stvar kućnog vaspitanja, to te nauči baka, deka, otac. Normalno ponašanje, kao što kažeš dobar dan, skineš kapu, ustupiš stolicu, nije to nikakva posebna vrednost. Dok su izdajnici zaista posebna vrednost, tu moraš zaista se potružiš da rizikuješ svašta. Reči su mome kapora. Tokom emisije gledat ćemo i isečke iz emisije Srpska istorijska čitanka, koju smo radili davne 2018. i 2019. godine, a takođe ćemo i pogledati jedan divan prilog moje koleginice Milanke Tešović o Svetom Simeonu. Pa da krenemo. Sve vreme svoje vladavine, veliki župan Stefan Nemanja nastoje da vlast u Srbiji organizuje po modelu savršene simfonije duhovne i svetovne vlasti kako je bilo organizovano Vizantijsko carstvo. U tome mu je pomagala i njegova supruga Ana u monaštvu Anastasija, sa kojom je izrodio brojno potomstvo, sinove Vukana, Stefana, Rastka i kćerke Jefimiju i Elenu. Nakon višedecenijske vladavine, Stefan Nemanja se zamonašio i postao monah Simeon, koji se upokojio u manastiru Hilandaru 1199. godine, u 86. godini života. Njegovu vladavinu karakteriše nagli procvat srpske srednjovekovne kulture, kao i početak podizanja monumentalnih zadužbina. Neki od najznačajnijih Nemanjinih građevina, manastiri, Studenica, Hilandar, Đurđevi stupovi kod Novog Pazara, Sveti Nikola kod Kuršumlije, sagrađene su u prepoznatljivom raškom stilu koji nastaje u ovo vreme. Kao što sam i rekao, večeras sjajni gosti, intelektualci, ljudi od nauke, od struke koji će nam govoriti o vrlo važnim srpskim temama. Večeras sa nama profesor dr. Radivoj Radić, istoričar, filozofski fakultet sa katedre za Vizantiju. Pomaže Bog, dobrodošli u emisiju Razgovornik. Bolje vas našao. Profesore, velika mi je čast što ste pristali da budete gost emisije Razgovornik i što se vidimo posle dugo vremena. Meni takođe, ovo mi je prvo gostovanje na televiziji Hrama, da sam jedan isječak sam primao, snimao, ovo sam sa fakultetu, ali ovo je prvi put da sam u studiju i radujem se. Sad mi je još draže što je to kod mene, vašeg bivšeg učenika. Profesore, sutra, to jest već večeras i sutra, obeležava se 16 godina od tragičnog stradanja manastira Hilandara i u velikom požaru koji je zadesio tu našu veliku svetinju. Ali hajde da našim gledalcima prvo ispričamo šta je to Vizantija, šta je ta oblast, ta država značila za srednji vek inače, a šta za srpski narod. Vizantija je jedna od najvažnijih srednjovekovnih država, jedna od najvažnijih srednjovekovnih civilizacije. To je naziv za istočno rimsko carstvo, podela na istočno i zapadno je izvršena u 4. veku, zapadno je propalo već u 5. veku, istočno je živalo još 1000 godina. Smatra se da je Vizantija jedina država s ove strane kineskog zida koja je postojala toliko dugo, oko 1100 godina. S druge strane kineskog zida je Kina koja postoji već 3000 godina. Termin Vizantije je termin nauke. Vizantinci su sebe nazivali Romejima, to je na grčkom kojim su oni govorili Rimljani,
i smatrali su da su naslednici Rimskog carstva, naravno. S druge strane, naučnici su već u 16. veku primetili razliku između prva tri veka u istoriji Rimskog carstva, prvi, drugi, treći, četvrti je bio vek velike promene i peti i ostali su bili drugačiji. To je pre svega hrišćanstvo koje je obojilo Rimsko carstvo na svoj način, osvojilo ga iznutra i zato se pravi ta razlika. Uočili su razliku da je Rimsko carstvo prva tri veka jedno, a ovi kasni vekovi nešto drugo. I nastao je taj termin Vizantije od grada Vizantiona, na čijim ruševinama je Konstantin Veliki podigao prestonicu. To je jedan od najvažnijih događaja u svetskoj istoriji. Prebacio je prestonicu na istok. O Vizantima zaista puno da se priča i o samoj legendi, o nastanku grada Carigrada, to jest Konstantinopolja. Kažite nam koliko je značajno za Srbiju i srpski narod bila Vizantija kroz srednji vek i kako je to ona isijavala hrišćanstvo na njih? Vizantija je uticala, pogotovo u tom prvom milenijumu, na čitav srednjovekovni svet, zato što je bila najviša civilizacija i Zapadna Evropa je tada dosta primila od Vizantije. Zapadna Evropa je kaskala za Vizantijom, tek u 11. veku Zapadna Evropa polako počinje da joj se približava. Vizantija je posebno uticala na jednu grupu naroda koji je vrlo pronicljivo profesor Dimitrije Bolenski, profesor u Oksfordu, nazvao Vizantijski Commonwealth. To je jedinstvena zajednica naroda čija se kultura, civilizacija razvijala pod uticajem, blagotvornim uticajem vizantijske civilizacije. To su pre svega Bugari, Srbi, Rumuni, Rusi. Tamo na istoku to su Jermeni, Gruzini. Čak su i Mađari koji su kasnije pripali svetu Zapadne Evrope u 11. i 12. veku pripadali tom vizantijskom komonveltu. Srbi su s druge strane, kao najzapadniji pravoslavni narod, pretrpili određene uticaje i sa zapada. Međutim, presudni su bili vizantijski obrasci. I Vizantija, pogotovo Carigrad, može se uporediti s jednim velikim svetionikom koji je osvetljavao ondašnji svet. To je najvažniji grad i najmnogoljudniji uz Bagdad u srednjem veku. Ti uticaji su išli u talasima, pre svega zahvaljujući pokrštavanju. Jer je u srednjem veku pokrštavanje bio način da se širi uticaj i da se Hristova reč prenosi i da se nova plemena koje dolaze da ulaze u taj civilizacijski krug Vizantije. Zašto je za srpski narod bilo važno da na Svetoj Gori, kada se tada nalazila pod vlašću Vizantije, ima manastir Hilandar ili uopšte neki manastir? Sveta Gora je jedinstveno i danas i od kako je nastala tu. Prvi pominju se dosta rano neki ispusnici koji su bili Petar Atonski, 8. vek, ali organizovan je život počinje u 1963. Nešto je bilo i pre, nešto posle. I tu se stvore veliki broj manastira. I Sveta Gora je, možemo da kažemo tako slobodno, da je to republika pravoslavnih monaha. I imati manastir tu, o kojima su brinuli, naravno, brinuli su vizantijski carevi, imati tu manastir značilo je prosto biti u žiži nekih veoma važnih strujenja duhovnih, naučnih i svakih drugih. Tu je sad dobro procenjeno da bi Srbi mogli da dobiju taj manastir. Tu je neizmerna zasluga Svetog Save, koji je prvi se dole obreo i posle je došao njegov otac i oni su dobili dozvolu da jedan zapustili manastir Hilandar, koji je nekoliko decenije ranije od bezbožnih gusara, kako se to obično kaže, stradao, da ga obnove. Samo ime Hilandar je, ne znamo tačno šta znači, bila je pretpostavka da je to možda znači 1000 vetrova, ali je ta pretpostavka odbačena. U vreme kada je Hilandar osniman, imali smo Pantelejmon, ruski manastir, imali smo Amalfi, to je jedan manastir sa zapadnih monaha koji je trajao 200 godina, a danas postoje tri
od 20 svetogorskih manastira postoje tri koja su, da kažemo, inostrana. To su pravoslavni, naravno, Zograf bugarski, Pantelejmon ruski i Hilandar srpski. Ono što je važno, Hilandar se nalazi po rangu među prvih pet manastira, Zograf i Pantelejmon ruski i taj bugarski manastir nisu toliko visoko rangirani. I takođe je važno da svake pete godine Hilandar daje prota, to je svojevrstan predsednik Svete Gore. Prot se nalazi u Kareji, to je prestonica Svete Gore, tamo je ta uprava i odatle se upravlja ovom jedinstvenom zaista republikom koja postoji i koja je očuvala sve te tradicije kroz sve vekove i kroz smene raznih osvajača, preživjela do našeg vremena. I njen status je danas regulisan grčkim zakonima i međunarodnim, tako da ne treba da brinemo za njegovu budućnost. Ja malo pre rekao da ćemo pominjati Moma Kapora, koji se upokojio pre 10 godina današnji dan. On je govorio kad je bio na Hilandaru da mu je to najlepše iskustvo u životu i da je sve što se dešava, da su često monasi govorili Sveti Sava, Otac Sava, Otac Sava, pa kad bi on pitao pa koji je to Sava, pa kao kako koji, pa to je Sveti Sava, naš Sveti Sava. Kako je on prepoznao to da je Hilandar ili uopšte Sveta Gora mesto na kome Srbi moraju imati neko svoje predstavništvo, kaže manastir? On je kao mladić, imao je tek 16 godina kada je došao s jednim ruskim monahom na Svetu Goru. Neki smatraju da je to možda bilo i jedan programski cilj, vrlo širok. Prosto je osetila se potreba da na tom mestu Srbi imaju svoju tačku, jedno uporište. I on je stekao ogroman ugled već kao mlad. Jedan podatak o tome govori nedvosmisleno. Oko 1200. godine dolazi jedan ruski duhovnik, boravi u Carigradu i opisuje te manastire i kaže da je manastir Bogorodice Dobrotvorke Virgatide, tu obitava svet Sava. Govori sa velikim poštovanjem o njemu, već se za njega pročulo. On je tada imao tek 25 godina, rođen je 1175. Ovo je 1200. I to je jedan trenutak, uopšte taj period Nemanje prvovenčanog Save, kada se Srbija odlučno okrenula prema Vizantiji i kada je stekla taj važan manastir. I Hilandar je kroz vekove koji su dolazili, njegov ugled je stalno rastao, prolazio je kroz uspone i padove, ali je opstao i ovaj danas postoji. Znate, impresivno je da jedan manastir postoji 800 i već, ne znam, 30 godina. Tako je, kogod ima privilegiju da gazi kamenjem koje je poplačeno dvorište, kao da gazi kroz vekove i da sreće sve naše praznike. Ja sam naravno više puta bio. Svi koji su bili, to se ne da prepričati. Prosto to je jedno osobeno osjećanje. Tamo srećete ljude koji su neobični, koji su kao da su došli iz nekog drugog vremena. To je za sve, ja sam obilazio i razne manastire sa raznim ljudima iz raznih zemalja. Svi su bili zapravo impresionirani na jedan najplemenitiji način. Pored toga što je to bio manastir, to je bila prva bolnica, prva škola, prvi univerzitet među Srbima. Tako može se tako reći. To je bilo jedno središte intelektualno i puno toga se odatle širilo i prema Srbiji. S tim treba da naglasimo da je u srednjem veku veoma važna je bila naša studenica, kako kažu, majka srpskih manastira, ali je činjenica da je Sava izdejstvovao tu autokefalnu crkvu, to je tek 20. godina posle osnivanja Hilandara, da je poveo u Srbiju hilandarske monake koji su bili učeni i mogli su da odgovore zahtevima da budu episkopi i ostali visoki crkveni rukovodioci. I ta veza je postojala živa između Hilandara i srpske srednjovekovne države. Bila je najbliskija to vreme Dušana, kada je Dušan je 1345. osvojio Ser, Sveta Gora je došla pod njegovu vlast, do Mariške bitke 1371. I ističu ne samo srpski naučnici, nego i mnogi drugi. To je jedan od najcvetnijih perioda u istoriji Svete Gore. Dušan se potrudio da bogatim darovima, privilegijama obdari sve manastire. Naravno i Hilandar, ali i sve ostale.
To je bilo popularno u srednjem veku da svaki bogatiji Srbin velmoža pomaže manastire. Tako je, prosto to je bilo neka jedna vrsta dobrog božijeg dela. Kasnije, kada su srpski velikaši u pitanju, imamo jednu instituciju, to je takozvan, to su adelfati. To je da se jedan veliki poklon manastiru i onda ste obezbedili sebi, ako hoćete da starost provedete u manastiru, da imate sobu posebnu gde boravite. Toga je bilo, pogotovo što počelo druge polovine 14. veka, ide ta teška senka osmanlijske opasnosti kada sve postaje nesigurno. Jesu li manastiri, pogotovo Hilandar, bili meta raznih pljačkaša i razbojnika? Uvek, to je, ima puno priča i imate zaista primere nekih povelja koje su imale zlatne pečate, onda su gusari otkidali i u žitima piše obično od bezbožnih gusara je bila otkinuta. Međutim, mislim da je najteži trenutak za Hilandar bila opsada Katalanaca. To je jedna plaćenička družina koju je Vizantija pozvala u pomoć. To su tada najbolji vojnici u Evropi koji su se otrgli od Vizantije i onda su pustošili širom vizantijskih zemalja. Niko nije mogao da im stane na put. Došli su na Svetu Goru, spalili su ruski manastir Pantelemon, ali je Hilandar, koji je nalik na tvrđavi, odoleo tim napadima. Branio ga je Danilo Pećki, kasniji episkop, tada je bio iguman i kasniji arhijepiskop. U žitima i drugim izvorima imamo dragocene podatke kako je to izgledalo. Znači, zidine su bile nešto što je zaštitilo manastir. Vi rekao ste malo pre da se rečima ne može opisati lepota manastira, a takođe se ni rečima ne može opisati tuga zbog velikog požara koji je zahvatio manastir. Jeste, to je nešto što, znate, ko je bio u manastiru i video pre toga kako je bilo. Ja sam putovao više puta i sa mnogim strancima. Oni su bili, smatrali su da je nekako najtoplije su dočekani u Hilandaru. Ali su požari jedan deo istorije Svete Gore. I u 16. veku je bio jedan ogromni požar u Hilandaru. Sad je to bilo vrlo pogubno. Oporavit će se ovaj... Od posljednjih godina se malo brine o tom, da kažem, životu svetogorskih monaha koji nije ni malo lak, jer oni se mole ustaju noći u dva, mole se satima do ujutru, posle imaju i neke druge obaveze, tako da puno monaha koji su pokušali da žive dole nisu, vratili su se u svoje zemlje odakle su dolazili, tako da je... To što se Hilandaru desilo, jedna velika nesreća, ali će to brine čitava Srbija o tome i obnovit će se. Kažem, požari su, nažalost, sastavni deo istorije Svete Gore. Pominjete monahe i zaista kada se kaže da je neko Hilandarac, pored svog imena monaškog, onda to odiše nekim dugotrajnim, trpeljivim životom monaškim koji se prenosi na pastvu koju zatekne nekom novom mestu. To su ljudi koji impresioniraju. Ja sam, naravno, imao prilike da s nekim od njih razgovaram. Prosto nešto što nekad ih nije lako ni shvatiti, ili na nekom višem filozofskom, da kažem, ne samo bogoslovskom nivou. I to je, kao što je i Momo Kapor lepo rekao, jedinstveno osjećanje. Jedino nam je žao što žene ne mogu da idu. To su pravila koja postoje. Ja sam htio da vas pitam o tome, to kad ih već pomenuste, to pravilo mnogi intrigira zašto žene ne mogu. Tako je Atanasije Atonski predvideo i čak je predvideo osnivač prvog i najvažnijeg manastira Velike Lavre. I u tom on je predvideo da čak ni ženke životinja se ne donose na Svetu Goru. Naravno, divlje životinje ne mogu se kontrolisati. S druge strane, bilo je 1975. godine u grčkom parlamentu rasprava da li da se, bio pritisak da se izvrši, da se dozvoli ženama, ali je grčki parlament ipak doneo odluku da se to ne radi. I ima taj gotovo anegdota. 80. godine je Melina Merkuri, čuvena glumica, bila ministar u vladi Andreasa Papandreua. Ona je
po funkciji mogla kao ministar da odlazi na Svetu Goru po funkciji, ali nikada joj nije prosto palo napred. To je nešto što se poštuje. Retke su žene koje su bile. Ali znamo koje su to? Znamo da je Jelena sigurno bila zima 1347-8. Godine, kada je došlo do te velike kuge, koja je od 75 miliona evropskih stanovnika, 25 ih je, svaki treći je stradao. Mislilo se da je i Mara, Sultanija Mara Branković bila, ali naučnici koji se bave time podrobno smatraju da to nije baš tako sigurno. Bilo je nekih situacija kada su vlaško stanovništvo, stočarsko, kada su u nekim ratovima, kada su svetogorci dozvoljavali da dođu sa porodicama, ali to je isto prosto sprečavano. To je tako, kažem, jedinstvena republika tih monaha. Ja mislim da i žene se slažu da treba da ostane takvo mesto. Vi ste učesnik jednog fantastičnog serijala emisija o Svetoj Gori i o Hilandaru, pa možete li reći o tom projektu u kome ste učestvovali? Taj projekat je odlično organizovao profesor Mikonja Knežević, moj mlađi kolega, uvaženi, i on je osmislio kako će to izgledati, angažovao je dobre sagovornike. I ono što je takođe važno, tu je, ja sam amater, s te strane ne mogu da govorim, kamera i način na koji je to snimljeno, mislim da je vrlo moderno, tako da je ta serija izazvala veoma zapažen uspeh. Mislim da će se često reprizirati i da takvih serija treba da bude što više. Meni je čast da sam učestvovao u takvoj jednoj seriji. Pogotovo je dobro, naravno, pored sa istorijskog i religijskog aspekta i to što oni koji nisu do sada bili ili žene imaju prilike da vide kako izgleda sve i kako je sve lepo ustrojeno i kako je sve povezano nitima kroz vekove. Tako je, tako je. To je, kažem, jedno osobeno mesto na svetu sa tom dugom tradicijom i tako će ostati u decenijama i vekovima koji dolaze. Da li je bilo opasnosti kroz istoriju da manastir Hilandar pređe u nečije druge ruke, drugih pravoslavaca? Postoji nekakvo pravilo da ako manastiri koji su strani ili raznojezični, kako se, kad se prevodi sa grčkog, kako se, to su sad bugarski i srpski i ruski, da ako njihov broj padne ispod 7 monaha, onda ih preuzimaju Grci. Nije želja Grka da ih preuzmu, ali prosto manastir ako padne ispod tog broja. Zograf je 80. godina bio u kritičnoj poziciji. S druge strane, imamo Iviron, to je gruzinski manastir, koji je nekad bio gruzinski, on je već dugo grčki, jer je nije se kao takav prosto održao. Tako da, kao što sam pomenuo, od 20 manastira, danas 17 su grčki, 3 su pravoslavno-slovenska manastira. To vas pitam zato što sam imao priliku da razgovaram sa ljudima sa Svete Gore koji zapravo Hilandar je nešto što je retkost u našem narodu, to je da su se dve dinastije oko nečega zajednički zauzele. To su Obrenovići i Karađorđevići, poslednji vladar iz dinastije Obrenovića Aleksandar i prvi iz dinastije Karađorđevića Petar, koji su zajednički jedan pa drugi, kako su se smenili na vladarskom tronu, isplatili dugove manastira i samim tim pojačali monaštvo i pomogli da manastir dalje ostane u srpskim rukama. Država je učinila u to vreme puno za manastir i današnja država prosto to čini. To je na jedan važan deo naše civilizacije i treba da vodimo računa o njemu. Tako da on jeste bio u 18. veku uglavnom bugarski. Veliki broj monaha su bili Bugari. Puno darodavaca su bili Bugari, ali je zadržao taj srpski karakter. Broj monaha je bivao nekad 200-300. Pominje se da je u jednom trenutku, mislim, u 17. veku imao 800 monaha. To je impresivno. Danas ih ima, ja ne znam, nisam dugo bio, ima ih nekoliko desetina. Znači, to je dovoljno za njegov opstanak i mislim da ne treba da brinemo više da će nešto da mu se desi. Imali primjera da su ljudi drugih vera pomagali manastir ili se možda čak i monaši ili prelazili u pravoslavlje? Ima jedan, ja sam lično upoznao početkom 80. godina jednog Nemca koji je
bio medicinski tehničar u Nemačkoj i došao na Svetu Goru i dopalo mu se najviše u Hilandaru, ostavio sve, rasprodao i bio je nekoliko godina. I kaže, nikad srećniji u životu nije bio dok je bio u Hilandaru. Kasnije sam čuo da je prosto se vratio. Jer, kažem, život svetogorskih monaha je veoma, veoma težak. A s druge strane su, kada je nestala srpska država, vlaške, moldavske, ruske vladari su slali pomoć, tako da to je nešto što je kroz čitav period, uvijek su se nalazili kada je nešto trebalo pomoći. I turske vlasti su, jesu oni jednu trenutku konfiskovali, odnosno imovinu, pa su tražili putem preče kupovine da plati se to. Platili su, ali su održavali taj poseban status i vodili su prosto računa. Mada ima jedan podatak, kada su okolo 1491. iz nekih razloga koje ne znamo, skinuli su sva zvona sa svetogorskih manastira. Muslimani ne vole zvona, oni smatraju da zvonjava remeti mir u pokojnih muslimana i zato su prosto i u gradovima njihovim se nisu zidale bogomolje hrišćanske sa zvonima, ali posle nekoliko decenija svi putopisci koji putuju Svetom Gorom kažu da zvona postoje. Vi, profesore, predajete na Filozofskom fakultetu u Beogradu i na još nekoliko fakulteta. Puno pišete, puno objavljujete, ali na mene i na dosta mojih kolega je najveći utisak ostavila knjiga Srbi pre Adama i posle Adama. Često se u javnosti, eto mi sad pričamo o Hilandaru, ali je zgodna prilika, pošto sad ste eto vi došli u televiziju da vas pitam, to je tema koja se često provlači i onako ljudi su... Pazite, kod svih naroda to, i velike narodi su to prošli, danas, pogotovo na Balkanskom poluostrovu, ali ne samo na Balkanskom poluostrovu, imamo to pojavu pseudo-istorije. To je u ovom slučaju nekoliko malih naroda, ne mislim malih u pejorativnom smislu, nego naroda koji nemaju veliki broj stanovnika, koji se nalaze na tom prostoru Balkanskog poluostrova, koji su međusobno bili u raznim odnostima, onda se dolazilo do toga da svako od njih želi da je bar jedan dan stariji od ovog drugog. I imamo tu pojavu kod nas, ali i u Bugarskoj, čak i u Grčkoj, mada su Grci dali ogroman doprinos evropskoj civilizaciji. Oni imaju tu vrstu pseudonauke, pseudoistorije. I ja sam se prosto... Objavio sam dve knjige koje su doživjela više izdanja, gde sam pokušao da pokažem i na tome insistiram da mi imamo veliku prošlost, više smo cenjeni u srednjem veku nego danas, prosto to je činjenica. Ne treba ništa da dodajemo, doterujemo i ono što je takođe važno, imamo kritičku historiografiju, slobodno mogu reći da se uvek Beogradu kroz 20. vek verovalo više nego Sofiji, više nego Zagrebu, više nego Skoplju, pa i Atini. I ne treba da nešto preuveličavamo. S druge strane, ima tako iz neke potrebe i ljudi vole tako neke... Masovno su ta predavanja. Da, ta malo zavarenička neka zaključivanja i skloni su da poveruju tako i u neke... Često su pitanja na tim većim skupovima, na slavama, na... Jesu i prosto postoji kao fenomen. Mislim da će postojati uvek, to je deo folklora, ali na nama je da prosto to stavljamo do znanja da je to tako jedna mitomanija prosto. Ali, eto, mislim da je širi problem u svetu i uopšte, pa i kod nas opalo poverenje u naučni metod uopšte. A vidite, sad se javljaju ponovo verovanja da je zemlja ploča. To su neke vrste retrogradnih procesa, ali mislim da je to prosto razvoj čovečanstva ide tako malo gore, malo dole. To je nešto prirodno. Pominjate naučnik i naučni metod u koji se sad sumnja. Ko su naučnici u koje se ne sumnja? U pitanju Vizantije, eto. U Vizantiji mi smo imali sreću da je Georgij Ostrogorski jedan od možda najveći, možda i najveći vizantolog 20. veka, došao u Beograd. On je Rus koji je izbjegao najprije u Finjsku, Švedsku, pa onda studirao u Nemačkoj, počeo tamo da radi. 1933. kada je došao Hitler na vlast, on je odsetio
šta se, kao je dobar istoričar, šta će se desiti u Nemačkoj. Pominje kako su pevali studenti te nacionalističke pesme i on je 33. avgustu došao u Beograd. Imao je i odranije poziv, on je kao mladi naučnik došao na drugi kongres vizantologa svetski u Beograd, 27. imao je tad 25 godina. Naši su ga odmah primetili i tražili su da dođe. On je malo oklevao, onda je došao i uvek je govorio da se nikad nije pokajao što je došao. I čini čast našoj sredini da je takav naučnik bio, ostavio je odlične učenike. Ja sam učenik njegovih učenika i vizantologija je prosto u Jugoslaviji bivšoj, to je bila srpska vizantologija i danas srpska ima svoje mesto i ugled u svetu. Profesore, puno vam hvala na ovim divnim rečima, što ste me podsjetili na vreme kad sam bio student i što sam puno naučio i ja, a siguran sam i mnogi naši gledalci. Hvala i vama što pravite ovakve emisije, one su potrebne i to su interesantne teme o kojima se nikad ne zna dovoljno, tako da verujem da će i gledalci biti zadovoljni. Hvala vam još jednom. Dragi gledalci, bio je profesor dr. Radivoj Radić sa Filozofskog fakulteta. Kao što sam rekao, tokom cele emisije ćemo citirati Momu Kapora, pa evo jedne priče koju je on nama doneo iz Hilandara. Velika lekcija koju sam dobio u životu je lekcija iz Hilandara. Kad odeš na Hilandar i ostaneš neko vreme, vratiš se potpuno slobođen sujete. Jednostavno shvatiš da nisi niko i ništa i da je to fantastično i da sve te gluposti kojim si robovao uspeh, novac, slava, da to sve ne vredi ništa. To je takvo mesto gde se za vreme noćnog bdjenja pojavljuju svi mrtvi i svi živi i ti se oslobađaš tereta svoga sveta, približavaš se najvišem stepenu duhovnosti i izgleda ti besmislena rečenica koju si dotad upotrebljavao. Idemo na to i to mesto, tamo se dobro jede. To je najveća glupost koju sam izgovarao često u životu. Ne pada ti više na pamet da se nerviraš što nisi dobio neku nagradu, izgledaš samom sebi bedan kada se setiš da si se nervirao što nisi zastupljen u nekoj antologiji, što te nisu negde pozvali. Hilandar je mesto gde je vreme stalo. Ono tamo ništa ne znači. U njemu su u svakom trenutku svi živi i svi mrtvi. U razgovoru sa Kaluđerima, malo, pa neko pomene oca Savu koji je rekao da sada treba raditi ovo ili ono. Pitao sam, ko je otac Sava koga tako često pominju? Pogledali su me u čudu. Sveti Sava, odgovoriš u glas, kao da se to podrazumeva. On je tamo neprekidno kao da je živ, samo malo odsutan, kao da je otišao na metoh u Kakovu kod Jerisosa, pa će da se vrati. U takvom duhovnom stanju koje prožima život u Hilandaru, čovjek može da ostane samo jedan dan, noć ili čitavu godinu, ili kao neki od monaha i punih 40. Tek hodočasnik će postati bolji čovjek. Put u Hilandar nije turizam, već lekcija iz ljudskosti, mogućnost da osjetite zbog čega se razlikujete od životinjskog carstva ili carstva biznisa i politike. Svi ljudi koji jure za novcem, kojima je sticanje osnovni cilj u životu, koji stalno igraju rulet i misle da su besmrtni, a onda pročitate da su u zatvoru ili da su umrli od infarkta, da su zaboravljeni za nedelju dana i pored obećanja zagrasnutih na sahrani da ih nikada neće zaboraviti. Svi oni bi morali da se zamisle, možda posete Hilandar i provedu tamo neko vreme, da vide da nije stvar samo u jelu i piću ni sticanju, već u mudroj rečenici pokojnog oca Mitrofana. Naše je samo ono što damo drugima. Nadam se da su vam ove reči bile korisne, a sada da pogledamo prilog moje koleginice Milanke Tešović. Život i dela svetoga i blaženog i prepodobnog oca našeg Simeona, koji je bio nastavnik i učitelj, gospodin i samodržac otačastva svoga sve srpske zemlje i pomorske. Verujte mi, o gospodo i braćo, da sam video kako se njegov um diže u visinu kao neki neboparni orao koji je držan na zemlji vezan uzama železnim, pa se istrgao i u visinu uzleteo da dođe do onoga besmrtnoga i svetoga istočnika i da vidi hlad božanstvenog grada Višnjeg
Jerusalima, čiji u istinu postade pravi građanin. Dođite, o Hristoljupci, i vidite kako se na nama zemnim otkrila dubina Božjeg milosrđa. Jer kako ćemo ovoga nazvati? Vladarem li, a usto i učiteljem? Jer utvrdi i urazumi srca sviju i nauči nas kako pravoverni hrišćani treba da drže pravu veru u Boga. Prvo na sebi blagovernost pokaza, potom druge nauči, crkve osveti, manastire sazda, svetitelje u slast slušajući, jereje štujući, a prema monasima gajeći veliku smernost i ljubav, beznadežnim nada, ubogim zastupnik, ništima hranitelj, nage u svoj dom uvodeći, odevaše ih, siročad nahrani, udovice opravda slepim i hromim i nemoćnim i gluhim i nemim, vaistinu mati postade. I prosto reći, sve svoje imanje u zajam izdade, jer postade drugi Avram, stranoprimac, zemaljski anđeo, nebeski čovek. Stoga ga i Bog preuzne se i darova mu ime koje je iznad svakoga imena. Imenu njegovu pokloniše se svi narodi. U sedmi dan, meseca februara, poče časna starost njegova nešto malo slabiti. I tu odmah blaženi starac, gospodin Simeon, pozva mene, nedostojnoga i u svakom pogledu umanjenoga, i poče mi sa tihošću govoriti svete i časne i slatke reči. Čedo moje slatko i uteho starosti moje, sine, slušaj moje reči, prikloni uho svoje ka mojim rečima, i neka ne presahnu istočnici života tvoga, sačuvaj ih u svome srcu, jer su život svima koji ih nalaze. Svakim čuvanjem čuvaj srce svoje, jer od njih su ishodišta života. Ukloni od sebe oštra usta i uvredljive usne daleko od sebe odbaci. Oči tvoje neka pravo gledaju, i veđe tvoje da migom ukazuju na ono što je pravedno. Pravo hodi nogama svojima i ispoljavaj puteve svoje. Ne skreći ni desno, ni levo, jer puteve koji su desno zna Bog, a oni s leva su razvraćeni. A ti uči ono što je pravo, a hođenje tvoje u miru da bude. Sine, pazi na moju premudrost. Ka mojim rečima prilaži tvoje uho, da sačuvaš moju misao dobru, a osjećaj usana mojih kazujem ti. I podigavši ruke svoje blaženi, položi ih na vrat moj grešni i poče plakati žalosno. I slatko celovanje darujući mi poče govoriti. Čedo moje vazljubljeno, svetlosti očiju mojih, i uteho i čuvaru starosti moje, evo, već prispe vreme našega rastanka. Evo, već me otpušta vladika s mirom, po reči njegovoj, da se ispuni rečeno. Zemlja si i u istu zemlju ćeš poći. A ti, čedo, ne tuguj gledajući moje razlučenje, jer ova je čaša svima zajednička. Jer ako se ovde rastajemo, tamo ćemo se opet sastati, gde više nema rastanka. Dragi gledaoci, nastavljamo dalje s programom.
Malo pre nam je gost bio profesor Radivoj Radić, a sada nam u goste dolazi jedna vrlo interesantna, posvećena i divna žena, u pitanju je gospođa Biljana Ećimović-Barkuzu, kako smo pročitali, bankarka u penziji, ali ovo što je donela u studio, ovo nema veze sa bankom. Pomaže Bog i dobrodošli u emisiju Razgovornik. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli po ovom tmurnom vremenu u naš studio. Nije bio problem doći i pokazati ovo što se radi. Vi ste bankarka u penziji. Da. A bavite se pravljenjem čega? Vezi Miroslavljevo evanđelje. I nadam se da ću ga završiti, pošto ima 362 strane. I trebalo bi, kad se završi, da se ukoriči i da bude poklon Hilandaru. Doćemo sada do toga, da krenemo prvo od početka. Kako ste se vi uopšte odlučili da radite nešto tako vrlo značajno i važno? Pa sad ću da vam kažem, ja sam se dosta dugo bavila ručnim radovima. Moja baka, očeva majka, je iz Slavonije, iz Okučana. To su Srbi iz Slavonije, koja je još tokom Drugog svetskog rata došla za Beograd i ja sam rođena 1950. godine i sa bakom često sam vezla i naučila sam sa njom da vezem, da štrikam i da radim te ručne radove. I onda sam se tokom života, da kažem, bavila tako raznoraznim radovima, manje, više, kako je bilo slobodnog vremena. Međutim, otišla sam u penziju i razmišljala sam, daj da napravim nešto da ostane trag mog postojanja na zemlji kao na planeti. Da ne bude ono bila, prošla i otišla. I onda sam razmišljala šta bi da uradim nešto da bude, da ostavim. I jednostavno palo mi je na pamet da napravim Miroslavljevo evanđelje, pošto je, svi znamo, sa Hilandara poklonjeno i trenutno je u Beogradu u Narodnom muzeju. A ovo će biti opet neka vrsta, da kažem, originala. Za sada nisam čula da je bilo ko krenuo ovakav jedan, da kažem, poduhvat. Pravo da vam kažem, nisam ni ja, zato sam se iznenadio kad sam shvatio da se neko bavi ovim vrlo važnim poslom. Kažete nam, ovde, pišete nam taj vaš radi, da podignemo u kameru da se vidi slobodno lepo. Slobodno možete, evo, možete. To je... Znači, to je početna strana. To je početna strana Miroslavljevog evanđelja, gde imamo vernu, da kažem, kopiju onoga što se nalazi u samom evanđelju. Jeste. Na koji način vi to stvarate? Ja sam još pre možda jedno 20-25 godina išla u jednu školu i učila sam kaligrafiju. Međutim, kao što svako od nas ima svoj rukopis, svi pišemo, ali neko piše, malo su mu slova na levo, neka su na desno, neko su ovako. Isto je tako i kod kaligrafije, mogućnost pisanja slova. Međutim, da bi Miroslavljevo evanđelje bilo verno originalu, ja sam se, da kažem, dosetila da mi se odradi štampa. I meni su ove stranice sve odštampane i jednostavno po tim slovima i ovim malim sličicama, ukrasima vezem. Nije teško ako se ima ta podloga da se to radi, međutim, treba dosta strpljenja, dosta vremena, konac je tanak, konac je inače onaj što se mašinom šije. Znači, onaj najtanji konac i sa njim radim i jednostavno debljina konca vam određuje finoću slova. Znači, to je tanko, zna se koji je konac u mašini šivaće i ja sam uzela malo sa više sintetike, nije pamučni, jer sam razmišljala, slova su reljefna, kao Brajeva azbuka za ljude sa oštećenim vidom. I razmišljala sam, kad se to bude ukoričilo prilikom listanja, ta će se slova trljati i onda će ostati samo neka konturica.
Pa mislim, ajde, ako je sa sintetikom, imaće duži vek trajanja. Koliko vam je potrebno da uradite jednu ovakvu stranu? Možete da pokažete to prema kameri, može, da bi naši gledaoci videli, ovo je zaista nešto što se retko viđe. Naprimjer, ova prva tri reda ja uradim u toku prepodneva i to mi treba otprilike 4 do 4,5 sata. Konstantnog rada? Konstantnog rada. I onda uradim sledeća tri reda popodne u večernjim satima, neki put me i ponoć zatekne, ali to sam izračunala da mi je neki tempo pri kome bi ja uspela da uradim tri stranice mesečno. Znači, jednu ovakvu, ovakvu i ovakvu stranicu mesečno. Znači, godišnje otprilike 30 stranica, a ako sam vredna i ako ne radim ništa drugo, mada se ja bavim i drugim stvarima, radim restauraciju, narodne nošnje i to, ali ovo mi je, mislim... Pa je li odatle sve krenulo od restauracije, narodne nošnje? Pa, da vam kažem, i restauraciju nošnje, velika ljubav prema narodnoj nošnji i prema našoj baštini i prema našoj kulturi vezala me je da eto i narodnu nošnju radim i trudim se da to bude baš restaurirano, da se ne primeti i popravljam čak i čiljime, ali sad sam to malo sve... Koliko traje vaš radni dan? Pošto sve to radite, koliko je to vremena? Da vam kažem nešto, ja se dižem negde oko 6, pola 7, to je krajnje vreme. A kad legnem da spavam, neki put oko ponoća, neki put i posle ponoći. Jer radim, kažem, i druge stvari. Sviram usput i gajde i tapan. Tako da imam jako puno interesovanja i moram da postignem, moram da vežbam tapan. Let idem u Makedoniju, tamo me očekuje veliko društvo, njihov ansambl Makedonija, tako se zove. Tamo imam prijatelje sa kojima sviram. Zimi, u zimskom periodu idem u Vojvodinu. Te gajde. Tamo su gajde u pitanju. Tako da, eto, volim to da radim i jednostavno ispunjeno mi je vreme. Nemam vremena i komšinice često kažu, pa dobro Biljana, gde si? Jesi uopšte u kući, jesi u Beogradu? Ja kažem, jesam, ali nemam vremena. Zaista nemam vremena da uludo ga trošim. Televiziju jako retko gledam. Samo televiziju, Hram. Hram, da. Ali ove druge, mislim, ne mogu. Mislim, ovo kad radim, to me toliko opušta i mogu da vam kažem da i najmanja greška koja se ukaže, ako slovo se ubode igla, pomeri se malo, vidi se. Vidi se jako je. I šta radite onda u tom slučaju? Odmah param. I sve iz početka? Odmah, pa oparam odmah, jer to bi me, prosto ne bi mi dalo mira, ja bi došla do dole i onda bi rekla, pa što nisi to odmah oparala? Odmah oparam i odmah idem i radim stvarno bez greške. Vi ste se, tako kažem, uslovno čemu smo hvalili da imate malo ovih čvorova. Čvorova, evo, ja ću vam, ovi su prvih nekoliko stranica, desetak, su pripremljene za koričenje. A ovako izgleda kada se radi, idu po dve stranice uporedo. Evo ovako. I trudim se sa druge strane isto da bude jako lepo i uredno urađeno. I za ovi 30 strana koje sam uradila, pa ja ne znam da vam kažem da li možda ima 20 čvorova. Jer navikla sam kod goblena kad sam radila da nema čvorova. Ostavi se malo duži kraj i sad kad idem sa jedne strane, kad pišem ova slova vezem, onda se spustim dole i idem dalje i ne pravim čvorove. Jer će biti debelo kad se bude ukoričila. Plan je da to ukoričite i da odnesete na Svetu Goru u Hilandar, to jeste da pošaljete. Jeste. Ja sam čak otišla i do Uranopolisa da vidim normalno dokle žene mogu da dođu. I mogu da vam kažem da kad sam došla tamo, oplovila sam malo Svetu Goru, onako koliko može žena da dođe. Malo mi je stala onako jedna knedla u grlu, jer ipak ovo treba raditi otprilike 15 godina.
I onda sam mislila, predaću svešteniku nekom koji bude došao i samo ću mu ovako predati, on će se okrenuti i otići će moje evanđelje. Ide na pravo mesto, ali nekako se čovek srodi sa tim i onda kažem, malo mi je bila onako knedla u grlu, jao, moje evanđelje tu će da završi. Hoće li biti izvezeno i ova stranica koja se nalazi u Rusiji? Da, svakako. To mora da... Biće kompletno. Kompletno, ja već imam i odštampanu tu stranicu kako izgleda, tako da je pripremljeno i to. I mogu da vam kažem da sam do sad imala nekoliko izložbi, nekoliko časopisa naših je pravilo tekstove, neke o meni pisali su, a poslednja izložba je bila u Golubcu. I to je bilo skoro 6 meseci od juna do decembra meseca. U decembru je povučeni su radovi jer treba da se pripremim za neke druge izložbe. U planu trebalo bi da bude u Ruskom domu, sada krajem marta meseca i negde za maj mesec se spremam za Niš. I tamo treba da ide. Evo, ovde se sad nalaze i pored toga i vaše ikone. Eto, ako možete da vam kažete nešto o njima. Pa, evo, odmah ću vam reći. Pre nego što sam počela da vezim evanđelje, ja sam napravila nekoliko radova. Prosto, to su prve stranice evanđelja drugih naroda pravoslavnih. Čisto da bih videla kako se ponaša konac, da li ga vuče, da li će da nabira, da li će to da legne onako kako sam ja predvidela. Tako da imam tih nekoliko stranica i na svakoj pozadi pišem koliko je sati rađeno, koje je vreme, datum kad sam radila, gde trenutno stoji. Ovo je, na primjer, manuskript iz 12. veka Jermenija, iz Jermenije, a inače u muzeju u Dublinu. Onda ovde imam urađeno isto, ovo je jedna od stranica, ovo su Kopti u pitanju. I prelepa pravoslavna ikona, ali s arapskim slovima. Tako da je to, da kažem, interesantno i to nameravam da napravim isto jedno 15-20 slika koje će jednostavno pravoslavlje gde god se pojavljuje, u kojim državama postoji, bit će tu primenjeno i bit će urađeno na slikama. Evo i ovde isto, ovo je u Bugarskoj, isto sa zlatovezom. Ovde imamo Grčko, 12. vek. Treba da pomognem ili možete? Ne, može. Evo, ovo je 12. vek. Isto je napravljeno je u zlatovezu i sad, pošto evanđelistar je u stvari pravi naziv, mi kažemo Miroslav evanđelje, u stvari evanđelistar po kome se služi u crkvi. I ovde postoje crvene povisilice i snizilice zato što se uz ovakav tekst peva. Onda ovde imamo Bugarsku isto tako iz manastira Rile. Isto je prva stranica sa zastavicom i tih nekoliko slova u kaligrafiji. E sad ovde je interesantno. Ovde sam uradila sa interneta. Ovo je raspeće i to je iz Rusije, u njihovom muzeju u Kremlju stoji. Ovde su primenjene 4 vrste malih sitnih perlica. Srebrna, onda imam crne perlice, ima razne debljine i razne boje zlatnog konca i srebrnog. Tako da i to je jedna od, da kažem, slika koja se meni jako dopala na internetu, ja sam morala da gledam. Sjajno, svaka čast. Raduje vaša energija, raduje vaš veliki predan rad. Biće tu i izložbi u narednom periodu, ja sam siguran. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i po ovom, rekao sam i profesoru, tmurnom i kišnom danu došli u studio. Hvala i vama što ste pokazali interesovanje. Sjajno. Dragi gledalci, bila je to gospođa Biljana Ećimović-Barkuzu, a do kraja naše emisije ja ću vam pročitati još jednu priču ovoga puta Dušana Kovačevića, srpskog pisca, koji je rekao Momi Kaporu, a vi ste navikli da mi ovde u emisiji čitamo pouke, pa ćemo za kraj pročitati Mominu pouku. Prvo Dušan Kovačević.
Kada se neko dva puta rađa, kad nekome majka dva puta pokloni život, kad neko na početku putovanja kroz avanturu postojanja na ovom svetu ostane sam, sa strašnim ožiljcima sećanja na srušenu kuću i majku koja ga čuva svojim telom pod ruševinama i bombama aviona na početku drugog velikog rata, taj i takav čovek može ceo vek da provede u strahu, bolu, jadu i čemeru sećanja, ali da se Bogu zahvali sa osmehom prihvati to čudo i čaroliju zvanu život. Ako je neko bio zahvalan što je živ, onda je to bio Momo Kapor. Mi se sećamo njega danas, na desetogodišnjicu njegovog upokojenja i za kraj emisije da pročitamo jednu njegovu priču. U vreme moje mladosti nije bilo ni najmanje varoši kod nas koja nije imala kafanu Evropa. Bila je to obično najotmenija kafana u gradu, ali kafa u njoj je bila turska, baš kao i ostalima, patos olajsan, a zidovi čađavi od peći koja se dimila. A u svakoj palanci postojao Salon de Paris, krojačka radnja za šivenje odela po meri u kojoj su na stočićima venuli francuski modni časopisi stari nekoliko godina. Bili smo svet i verovali smo da nas Evropa obožava još od onog vremena kada su nakon završetka Kosovske bitke, verujući da smo pobedili, zvonila zvona Notre Dame. Zvone zvona Manasije, Notre Dame, Notre Dame, kuda ideš Tanasije, otkud znam, otkud znam. Sada najzad znamo kuda idemo. Idemo u Evropu baš kao one tri sestre Antona Pavlovića Čehova koje žive u zabitoj provinciji neprestano uzdišući u Moskvu, u Moskvu. Ali baš zbog toga što smo se naivno verovali da smo oduvek u Evropi, a ispostavilo se da to nije tačno, nismo se ni ozbiljno pripremili da uđemo u nju. Evropa nam je naime postavila seriju tekstova i zadataka, a pod njihovom težinom iščezle su i poslednje kafane sa njenim zvučnim nazivom i više retko ko šije odela po meri u salonima de Paris, koji su u izlozima obično imali Eiffelovu kulu, koju je neki lokalni genije sagradio od palidrvaca iz šibica. Najpre Evropa nas neće primiti na svoju kartu ako i dalje budemo srkali čorbu i žvakali čačkovice posle jela. Druga stvar, nema nam odlaska na spavanje u Evropu ako pre toga ne operemo noge. Moramo takođe i da ostavimo pušenje, jer je to tamo uglavnom zabranjeno. Istina, umesto pušenja koje je strašno štetno po zdravlje, morat ćemo kao i ostali Evropljani da pređemo na druge vrlo ružne stvari. Uz to, krastavci koje budemo gajili morat će da budu svi iste veličine i da ne budu zakrivljeni kao što narod kaže naš. Što se tiče paradajza, morat će da bude mnogo lepši i pravilnijeg oblika nego što je naš, ali će takođe biti potrebno da potpuno izgube svoj ukus i počnu da liče na dinje, bananu ili na ohlađenu hrenovku. Što se tiče Save, koja je po evropskim standardima zagađena, morat ćemo da izvadimo iz korita, operemo, osušimo, nafajtamo, ispeglamo i ponovo vratimo u njen tok. Da bismo ušli u Evropu, morat ćemo u svom trošku da podignemo ponovo sve srušene mostove koje nam je Evropa izbombardovala, jer kakva je to država bez mostova. Oni političari i vojnici, optuženi za ratne zločine, morat će sami da plaćaju svoje zatvorske čuvare i da u svom trošku popravljaju lisice na rukama ako se pokvare. Kada izručimo sve generale koje Evropa traži od nas, preći ćemo na izručivanje Miloša Obilića, Hajduk Veljka, Karađorđa, Kneza Miloša, Gavrila Principa i ostalih, jer ratni zločinci nikada ne zastarevaju. Čim to sve obavimo, ispunit ćemo najveći broj uslova za ulazak u Evropsku zajednicu. Do tada smatraću da nisam rođen u Evropi, već u Maloj Aziji. Ipak, Srbi ne bi bili Srbi kad ne bi doskočili Evropi. Ne računajući vas koji čitate ove redove, a već živite tamo, niko izgleda nije primetio da postoje Srbi koji su zvanično članovi Evropske zajednice. To su lužički Srbi i neće da se hvale tim da ih ne bi izbacili iz evropskog raja i vratili ovamo kod nas. Ovo su reči Mome Kapora. Večeras, ukoliko rešite da ostanete uz naš kanal, pogledajte emisiju Bit, mog kolege Nenada Gugla, Hrišćanski trag, Đakona Radomira Vrućinića i emisiju Darove Marine Stefanović. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Doviđenja i zdravi bili.